11. sednicu Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja, konstatujem da sednici prisustvuje 11 članova, odnosno zamenika članova, tako da imamo kvorum za rad i za odlučivanje. Za ovu sednicu sam predložio jednu tačku dnevnog reda, razmatranje odluke Republičke izborne komisije o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenih poslaničkih mesta u Narodnoj skupštini od 1. decembra 2020. godine. Stavljam na glasanje ovaj predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje. Za 12, glasalo 12, ukupno 12, konstatujem da smo jednoglasno usvojili predloženi dnevni red. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Primili ste odluku Republičke izborne komisije o dodeli mandata Rozali Ekres i Danijelu Đivanoviću. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje predlog da usvojimo i Narodnoj skupštini uputimo izveštaj da Narodna skupština konstatuje potvrđivanje mandata novo izabranim narodnim poslanicima. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za 12, glasalo 12, ukupno 12. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili predloženi izveštaj. Zaključujem sednicu i zahvaljujem se svim kolegama na učešću i radu.